Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji ćemo govoriti o ekstremnim vrednostima funkcija i rešavat ćemo jedan tipičan zadatak za nalaženje ekstremne vrednosti funkcije na nekom odsečku. Ajmo da rešimo zadatak, kaže naći najveću vrednost funkcije y jednako x na treći plus 9x na kvadrat plus 19 na odsečku minus 9 minus 3. Ako želimo da uradimo ovaj zadatak, koristit ćemo se jednim algoritmom, odnosno imat ćemo 4-5 postupka koji idu jedan za drugim, uvek primenjujte te postupke tim redosledom, vrlo je lako i onda neće biti mogućnosti da pogrešite ili netačno uradite zadatak. Znači, pod broj 1 potrebno je da nađemo domen funkcije. Dakle, uzmete domen te funkcije f i nađete koliki je. Druga tačka koja treba da se uradi nakon domena, to je da se nađe izvod te funkcije, dakle nađemo prvi izvod te funkcije. Treća stvar koja treba da se uradi jeste da taj prvi izvod koji smo našli izjednačimo sa nulom. I sada kada ga izjednačimo sa nulom, dobit ćemo više rešenja. Dakle, ovde recimo u našem primjeru jednačina trećeg stepena, pa možemo da očekujemo da ćemo imati recimo tri nule. Dakle, imat ćemo neke nule x1, x2, x3, na primjer u ovom slučaju. Ove tačke x1, x2, x3 su kritične tačke. Dakle, to su tačke koje potencijalno mogu da budu ekstremne vrednosti ove funkcije. Sad, četvrta stvar, kad smo našli te tačke koje su kritične, mi vršimo dalje ispitivanja. E sad, ako se pokaže da je tačka, recimo x1, da pripada ovom odsečku koji imamo u zadatku, znači da se nalazi između a i b, onda nastavljamo dalje da radimo sa njom. Isto i ako se druga kritična tačka x2 nađe u tom odsečku, nastavljamo dalje da radimo sa njom, ali treća, recimo, ako ne pripadne tom odsečku, sa njom završavamo ovdje u startu, znači nema potrebe dalje sa njom da radimo. I peta stvar u našem algoritmu i posljednja je da tražimo vrednosti funkcije u tim tačkama, pošto su one potencijalne ekstremne vrednosti, dakle nalazimo vrednost funkcije u tački x1, nalazimo vrednost funkcije u tački x2 i naravno s obzirom da nam je ovdje dat odsečak, tražimo vrednost funkcije na krajevima tog odsečka, dakle tražimo vrednost funkcije u tački a i u tački b. I onda na osnovu toga možemo da zaključimo da li je neka od ovih kritičnih tačaka maksimum ili minimum. Ajmo da krenemo da radimo ovaj zadatak, vrlo lako će vam to biti pojašnjeno na ovom primjeru. Dakle, ajmo pod broj 1 da nađemo domen ove funkcije. Domen funkcije ispitujemo da li možemo da možda imamo neku vrednost x-a, tako kad ubacimo tu vrednost x u ovu funkciju, da ta funkcija ne može da se izračuna. Pa s obzirom da ova funkcija bukvalno data kao neki polinom x na treći plus 9x na kvadrat plus 19, vi možete da ubacite umjesto x-a broj koji god želite. Tako da je bukvalno ta funkcija definisana svuda, znači njen domen je od minus beskonačnosti do plus beskonačnosti, odnosno pripada skupu realnih brojeva. Možemo napišemo ovako da pripada skupu realnih brojeva, dakle ide od minus beskonačnosti do plus beskonačnosti. Druga tačka, ajmo da nađemo prvi izvod te funkcije, znači imamo prvi izvod, y' će biti jednak kad sve ovo uzmemo pa nađemo prvi izvod od ovoga. Ajde, ja ću prepišem to i tražimo izvod od toga. Izvod od x na treći je 3x na kvadrat plus izvod od 9x na kvadrat, to je 9 puta 2 puta x, a 9 puta 2 je 18, dakle bit će 18x plus izvod od 19 je 0, s obzirom da je 19 broj, odnosno konstanta, a izvod od konstante je 0. Dakle, dobili smo da je ovo prvi izvod. Treća stvar koju trebamo da uradimo, da izjednačimo taj prvi izvod koji smo dobili sa nulom. Dakle, ovdje ćemo imati da je 3x na kvadrat plus 18x jednako nuli i onda to rešavamo. Ovo je nepotpuna kvadratna načina, može da se reši na više načina. Jedan od njih je da izvučemo šta je zajedničko ispred zagrade za oba ova sabirka. Zajedničko je 3x, a u zagradi će ostati kad iz 3x na kvadrat izvučemo x, ostaće x, a kad iz 18x izvučemo 3x, ostaće 6. I onda se ova jednačina
deli na dva dela, odnosno njeno rešavanje se sastoji iz toga da ovo mora biti jednako nuli ili ovo biti jednako nuli. Znači, ili će nam 3x biti jednako nuli, ili x plus 6 jednako nuli. Ja stavit ćemo ovako ili. Ako je 3x jednako nuli, to zapravo znači da je samo x jednako nuli. I ovdje imamo da je x plus 6 jednako nuli. To zapravo znači da će x biti jednako minus 6. Kada ovo plus 6 prebacimo sa druge strane. Dakle, dobili smo dve kritične tačke. Dakle, ovo su kritične tačke kada izjednačimo prvi izvod sa nulom i kada rešavamo ove tačke koje dobijemo su kritične. Da li te kritične tačke pripadaju intervalu? Znači, to je četvrto, moramo da vidimo da li pripadaju. Ovo x1 koje je jednako nuli, ono ne pripada intervalu od minus 9 do minus 3, jer nula se ne nalazi između minus 9 i minus 3, pa to odbacujemo, znači nulu uopšte neću da gledam. A drugo je rešenje x2 koje je minus 6, njega prihvatamo jer se nalazi između minus 9 i minus 3, dakle šestica se nalazi između, minus šestica se nalazi između minus 9 i minus 3 i to je možda potencijalna tačka ekstremna vrednost ili maksimum ili minimum, vidjet ćemo. Onda radimo petu stvar, ajde nemam mesta tu ovdje, recimo mogu da ga vratim. Peta tačka je da nađemo vrednosti funkcije u ovim tačkama. Znači, ajmo da nađemo vrednost funkcije u tački minus 6. Dakle, gledajući ovu našu funkciju koju imamo da je u zadatku x na treći plus 9x na kvadrat plus 19, dakle svuda umjesto x pišemo minus 6, pa će to biti minus 6 na treći plus 9 puta minus 6 na kvadrat plus 19. To će dalje biti jednako minus 6, pa sve to na treći, to će biti minus 216 plus 9 puta minus 6 na kvadrat, to je 36 i plus 19. To će dalje biti jednako minus 216 plus 9 puta 36 je 324 plus 19. To je dalje jednako 324 minus 216, to je 108 i plus 19, to će biti 127. Dakle, f od minus 6 je 127. Sad isto tražimo i vrednosti funkcije u ovim krajnjim tačkama intervala. Dakle, tražimo vrednost funkcije u recimo minus 9. To će biti, dakle, minus 9 na treći plus 9 puta minus 9 na kvadrat i plus 19. To je dalje jednako minus 9 na treći, to je minus 729, ako se ne varam, plus 9 puta 81 i plus 19, to je jednako minus 729, plus 9 puta 81 je 729 i ovdje imamo plus 19. Ovo se poništi, minus 729 i plus 729 i dobijemo da je rezultat 19. Jajmo za ovu treću, dakle za kraj intervala da nađemo vrednost funkciju minus 3. Dakle, tu menjamo, bit će minus 3 na treći plus 9 puta minus 3 na kvadrat i plus 19. Imaćemo da je f od minus 3 jednako minus 3 na treći, to je minus 27 plus 9 puta minus 3 na kvadrat, to je 9 i plus 19. To je dalje jednako minus 27 plus 81 i plus 19, to je dalje jednako, imamo ovdje 81 minus 27, to je 54, ako se ne varam, i plus 19, to će biti jednako 73, tako je. I sad ovdje kad pogledamo vrednosti tih funkcija, dakle imamo funkciju koja je u minus 9 ima svoju vrednost, u minus 3 i u minus 6. U minus 9 ima vrednost 19, znači tu negde da kažemo 19, u minus 6 ima vrednost 127 i u minus 3 ima vrednost neku 73. Tako da je ovo, da kažemo, maksimalna vrednost koja se dostiže na tom intervalu. Dakle, u toj tački je maksimum. Dakle, mi imamo maksimum ovdje
u tački minus 6 po x-u, a po y-u je 127. I kaže zadatak naći najveću vrednost ove funkcije, pa najveća vrednost te funkcije je na tom intervalu 127. Nadam se da ovaj zadatak nije bio težak, u suštini je šablonski, samo primenjujte kad dobijete ovakav tip zadatka sa odsečkom, samo primenjujte ovaj algoritam od 5 postupaka koje trebate da uradite za redom jedan sa drugim i neće biti problema. To je to što se tiče ove lekcije, vidimo se u narednoj lekciji, pozdrav i sve najbolje!